Dame i gospodo, narodni poslanik Goran Pekarski, koji je za narodnog poslanika izabran sa izborne liste Aleksandar Vučić, Srbija pobeđuje. Sa izborne liste koju je predvodila upravo Srpska napredna stranka i čiji je nosilac upravo predsednik Srpske napredne stranke. Od danas je i član poslaničke grupe Srpske napredne stranke u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Nakon kratkotrajnog odsustvovanja iz redova skupštinske većine, narodni poslanik Goran Pekarski se vratio u skupštinsku većinu kroz pristupanje poslaničkoj grupi Srpske napredne stranke, poslaničkoj grupi koja je upravo centar i noseći stub formiranja koalicije i parlamentarne većine u nacionalnom parlamentu Srbije. Narodni poslanik Goran Pekarski, dakle, pristupio je poslaničkoj grupi Srpske napredne stranke, koja je najbrojniji i najznačajniji nosilac politike predsednika Aleksandra Vučića, najbrojniji i najznačajniji zastupnik rezultata ostvarenih u prethodnom periodu za našu voljenu zemlju i naš dragi narod, izvanrednih i važnih rezultata koji iz te politike proizilaze, i ideja i političkog programa koji se na toj politici temelje i koji su na prethodnim parlamentarnim izborima dobili plebiscitarnu podršku naših građana. Podršku toliko ubedljivu i snažnu da je rezultirala apsolutnom većinom u broju mandata za našu izbornu listu. U tom smislu, povratak u okrilje naše izborne liste i pristupanje poslaničkoj grupi Srpske napredne stranke narodnog poslanika Gorana Pekarskog je prirodno, logično stanje, to je stanje uvažavanja volje građana iskazane na slobodnim izborima i uvažavanja činjenice da politički legitimitet proizilazi upravo iz narodne volje iskazane na izborima. Na osnovu toga mi zajednički konstatujemo da ćemo zajednički rad u Narodnoj skupštini Republike Srbije nastaviti u okvirima politike razvoja, modernizacije, mira, stabilnosti i ekonomskog napretka, osnovnih crta politike predsednika Aleksandra Vučića, zbog kojih smo se mi upravo i iza njega, a oko izborne liste Srbija pobeđuje i okupili 2016. godine, zbog koje smo i na osnovu koje smo i postali svi mi narodni poslanici, zbog koje i na osnovu koje smo i dobili priliku da tu politiku zastupamo, branimo u Narodnoj skupštini Republike Srbije, da na njenim dobrim temeljima zajednički stvaramo dalje. Uz priliku da to činimo kao narodni poslanici, mi smo ujedno dobili i čast i obavezu da na taj način postupamo. I ja zbog toga čestitam na ovoj odluci narodnom poslaniku gospodinu Pekarskom i ujedno poručujem da je upravo njegova odluka pravi primer ozbiljnog, odgovornog ponašanja, uvažavanja te narodne volje i značaja političkog legitimiteta. I da na taj način na koji je to učinio gospodin Pekarski, treba da postupe i svi oni koji su takođe postali narodni poslanici na osnovu učešća na izbornoj listi Aleksandar Vučić, Srbija pobeđuje, a trenutno možda imaju izvesne dileme u pravcu svog političkog delovanja. Ujedno koristim priliku da u ime poslaničke grupe Srpske napredne stranke gospodinu Pekarskom poželim dobrodošlicu u redove naše poslaničke grupe. Dobrodošli još jednom. Dame i gospodo novinari, želim da obavestim javnost da sam posle konsultacija sa predsednicima i poverenicima opštinskih organizacija koje postoje u okviru Gradskog odbora Nove Srbije Beograda, u saglasnosti sa njima i njihovom podrškom, a ne slaganja sa politikom Nove Srbije u poslednjih godinu dana, doneo odluku da podnesem ostavku na mesto predsednika, odnosno poverenika Gradskog odbora Beograda Nove Srbije, da podnesem ostavku na mesto člana predsedništva Nove Srbije i da izađem iz stranke Nova Srbija, a s obzirom da želim da se bavim ozbiljno politikom i da nastavim svoj rad, uputio sam molbu i zahtev poslaničkom klubu Srpske napredne stranke da kroz skupštinsku njihovu poslaničku grupu nastavim da se bavim sa politikom unutar Skupštine Srbije, da kroz članstvo u Srpskoj naprednoj stranci nastavim da se bavim politikom ozbiljno,
i politikom koju je tretirao gospodin predsednik Aleksandar Vučić. Naime, svi smo do sada uspeli da prepoznamo neko pre, neko kasnije, da je Srpska napredna stranka kohezioni faktor na čelu sa svojim predsednikom Aleksandrom Vučićem i da je uspela da okupi oko sebe i koalicione partnere u predizbornoj koaliciji i podizbornoj koaliciji i da napravi jednu čvrstu i stabilnu vladu i čvrstu i stabilnu politiku ove zemlje. Osim što je Srpska napredna stranka kohezioni faktor, predsednik Vučić je dobio još jedan, doneo još jedan doprinos i dobio još jedan svoj status, a to je da je postao faktor poverenja, ne samo političkih subjekata unutar države Republike Srbije, nego i spoljnih faktora, a što je najvažnije, postoje faktor poverenja građana Republike Srbije, što se i pokazalo na prethodnim predsedničkim izborima i što sam duboko uveren da će se pokazati i na budućim, odnosno gradskim izborima za Skupštinu grada Beograda. Ako mogu da uporedim sada, mi imamo samo na teritoriji, odnosno parlamentu u politici na teritoriji Republike Srbije, imamo dva različita konceptualna prilaza politici. Jedan je opozicijni, drugi je pozicijni, što je opšte poznato. S jedne strane imamo jednu jasnu politiku i ako mogu slikovito da se izrazim, to je politika koju bi ja uporedio sa železničkom kompozicijom, čije šine i trasu trasirao predsednik Aleksandar Vučić, po kojoj se kreće Srpska napredna stranka i njeni koalicioni partneri čvrsto vezani u koloni i ta trasa je jasno definisana i pravcem i smerom. A sa druge strane imamo jednu politiku koju bi ja opet slikovito pokušao da opišem, bez ikakve uvrede, ali to je politika Luna Parka i onih automobilčića koji idu na struju, što imaju one gume onako pa se odbijaju i svako vozi svoj krug, svako vozi svoju osmicu, jedva čeka da vidi da se neko negde namestio, da se sudare, da se odbiju i onda je u šali i zabavi da nastavimo dalje. E, ja ne mogu da se bavim takvom politikom i zato sam želao da kroz Srpsku naprednu stranku nastavim da se bavim jednom ozbiljnom državotvornom politikom, politikom koju je kreirao predsednik Aleksandar Vučić i to je za mene veliki pomak napred. Hvala.